je, mislim, nešto blago što ima. Što bi ti rekla, ostaj me na miru. Ima muda na vrtu. Muda na vrtu? Liči li ti, Mori? Da li misliš da ti liči? Pogledaj se, stara žena je vika muda na vrtu na ćerku. To je da li sam stara, ić kur tebe, nemoj te boli. A ćerka mi, ona je opičena. Tako da s nju ne može normalno pričati. Uvijek kad pomislim da ne može me više šokiraš, ti me demantuješ. Ko smočku da si pravena, ej. Ja sam bar nekako napravena, za razliku od tebe. A mene ne i Maja koja da me napravi normalno. Kakvi roditelji, takvi deca. A ne bi se ja služila, to je bolje da kažeš. Kakav tatko, takva ćerka. Pa tatka ja ne sam birala, ti si ga izabrala. Ja da sam mogla da biram, ne bi mi ni ti majka bila. Ja sam ti majka od premiju, možda misliš kakva bi bila da ti je druga neka profuknjača majka? Ma nemoj, moj, da li te Smilja poduči što da mi odgovaraš? Zašto Smilja da me podučava? Što mešaš ženu? Što ti je ona skrivila? Pa kako, zašto? Ona ti je na tebe life coach, ona u sve se razume ko Marica u krip kur. Ti kod Smilju ideš za sobstveno mišljenje, razumeš? Pičku da mu izjedeš ti i na Smilju i na mene. To je to. To je tvoje vaspitanje. Još da te prevaspita malka Smilja, ali ona ne je takat ni sebe da vaspita, ne pa tebe. Ne, važno ti si takat, ti je pogani usta da me zatvaraš. A, su ti moji usta smeta, ti si mu jedna egoista samoživnica, razumeš da možeš u te palabine da me ukopaš 2 metra pod zemlju pčeničku da mi kusaš svaki dan, ali ne možeš, pravila si me pa ne možeš. A mnogo si ti pogana žena, a što si lukava, vele, to je strašno nešto. Usta ti gomna, jel? Aj šetni unutra. Aj šetni, ne mi kvali oči na miru da popinkam. To ti ja vikam, na tebi ti taj kafa bitnija nego na mene što mi se jede nešto blago. Za nešto blago sam ti rekla. Muda na vrcu, pa uzgor po soli, malka sa šećera. Posoljena ti na tebe glava, ja ti kažem. A mogli bi i tvoju malka da posolim. Mnogo li ti je smešno?